Dekote, on ne mrda. Vidim ja šta ti primećuješ. Nešto što muškarci, boga mi, nisu primetili. Kažu da je dekolte najlepši kompliment koji žena može da pruži muškarcu, ali nakon prvobitnog oduševljenja koje može i da potre, neminovno se postavlja pitanje kako im ne ispadnu. Ode nam tajnu kako se kontroliše taj dekolte. Pa zato što ne nosi mene garderoba, nego ja nosim nju. I onda prosto nemam nikakav problem ni sa dekolteom, ni sa bilo kojim delom tela. Dekolte, on ne mrda. On je dobar. Male tajne velikih majstora, da. Lepljiva traka, dupla. Osim lepljive trake, garancija bezbednog dekoltea je i dobro zategnut korset. Reci mi, kako dišeš u tome? Dišem super za divno čudo, ali dok sam navlačila haljinu, bilo je malo poteškoće. Poznate dame za dekolte uglavnom imaju i blagoslov supruga. Ja volim da ona mene iznenadi sa njenim stylingom, tako da uvek čekam do kraja da vidim šta će da vuče. Ne mešam se kad je u pitanju njen stylingom. Kada ovako izazovu pažnju, jedino što im preostaje je da se bore sa gomilom komplimenata. Hvala i malo se postavim, ali baš malo. Sigurna sam da željno čekate trenutak kada će se ove dame ponovo malo postideti. Za Mondo TV, Marija Atanasković.